Ima milion obožavalaca, a nije filmska, muzička ni sportska zvezda. Tvrdi da ništa nije zaradio, ipak život mu se promenio iz korena. To je tako na internetu. Zdravo svima, ja sam Cope i dobrodošli u moju kuhinju, Copetovu kuhinju. Šta će Cope kuvati naredne epizode, zna samo Danilo Dabić. Autor sada već čuvenih i po milion puta pregledanih animacija, želeo je da snima kratke klipove u kojima bi glavni kuvar koji priča o baš svemu bio on. Zbog nelagodnosti pred kamerama, glavnog junaka je nacrtao i to po liku jednog domaćeg repera. U samo i najviše 2 minuta pod Zvognjevom ili Danilovom scenariju, Cope stigne da odabere sastojke, pripremi jedno jelo i prokomentariše što šta. Od pakovanja palente do prodavačice koju je upravo sreo. Ima uglavnom neki, kako kažem, kostur scenarija, otprilike šta će se dešavati, šta će on kuvati, ali rečenice su uglavnom, gledam da bude što spontanije, jer skontao sam da ljudi vole te neke sitnice koje se desu, te neke greškice. Najlakše mu je da improvizuje stvarne, ali i pomalo preuveličane dijaloge između Copeta i bake. Ono je možda jedini lik u celom serijalu koji je 100% inspirisan stvarnom osobom. Da, to je moja baka. Šta ona kaže? Da, ona je zapravo gledala. Njoj je sve to smešno i super, da, ali nisam siguran koliko je ovaj ukačila sve stvari koje se dešavaju, pošto to mnogo brzo ide ovaj za nju. Svaki dan uradite barem jednu stvar koja vas plaši. Brzi dijalozi jednoličnog tona preko noći su postali internet senzacija, a svakodnevno ga pred kućom čekaju redovi dece koji bi nešto da pitaju. Ipak prva epizoda se Danilovim prijateljima nije dopala. Bilo je mixed feelings ljudi oko mene. Nekima se dopadalo, nekima ne, ali mislim da su sad već svi navikli i svi žive na moj račun jer to više nisu milioni, to su sad milijarde i milijarde evra od YouTube-a, tako da mislim da im je sad okej. Istina je ipak da od svojih animacija nije zaradio, ni on ni njegovi prijatelji. Ipak život mu se promenio iz korena. Uglavnom razgovor za posao i dobijem upravo zato što sam to, neću ošto da lažem da je to iz bilo kog drugog razloga. Tako sam i dobio posao u prvoj firmi agenciji, zapravo da sam radio copywriting, tako što su oni skontali da možda da sam ovako kreativniji i da mogu da smislim cool koncepte za digital marketing ili tako nešto. Prestao sam da jurim poslove čime sam se bavio zapravo kad sam završio srednju školu. Ta finansijska sigurnost mi je bila najbitnija da mogu da se opustim i da radim zapravo stvari u kojima uživam. Pod Copetovom liku nastale su 2 igrice, nekoliko desetina lažnih Instagram profila i po koja tetovaža. I sam Zvogan se nakon prve epizode, verovatno sluteći uspeh, istetovirao. Ipak sudbina Copetove kuhinje je, kaže, neizvesna. Počeo je previše da se menja, pa je vreme da se ovaj serijal privede kraju. Na sreću milionskih fanova, tu je pregršt drugih podjednako duhovitih junaka, koji na svakih nedelju dana izlaze pravo iz Zvognjeve radionice.